Čarobno jaje. Veliki Štrumfe, šta ćemo mi sutra za Štrumfov dan? A, pošto je to najstrumpniji dan u godini, mora da bude nešto strumpno. Ja mislim da napravimo paradu. Mrzim paradu. Da napravimo neki vatromet. Ja mrzim vatromet. Neku muziku, igranku i tako to. Ja mrzim tako to. Pa nećemo vatromet, nećemo paradu, nećemo igranku, pa šta hoćemo za Štrumfov dan? Ja mrzim Štrumfov dan. Mrgud baš ume nekada bude mrgudan. Evo šta ćemo, napravit ćemo veliku tortu. Jao, kako se nisam setio. Eto, imamo i brašna. Ja imam mleka. Stiže med. Znate, imamo brašno. Mleko. Pa donosi med. A tamo nam nestala jaja. Posmatraj, Azraele. Posljednja reč moga genija. Čarobno jaje. Da ga ostavimo ovdje da se ohladi, onda čim kucnem u jaje. Sve što kažem i sve što zaželim, to mi se ispunjava. Zamisli šta sve mogu da napravim onim klempavim štrumpovima, Azraele. Gargamele! Njupađija gladan! Čičak mu njegov! Onaj žderonja krenuo baš ovamo! Njupađija hoće njupu! Njupađija voli slatko! Njupađija voli jaja! Mnogo vruće, to posle. O ne! Use moje čarobno jaje! Azraele, moramo da ga vratimo! Njupađija malo dremne, pa onda klopne ono jaje. Čujem ga, Azraele! Sad brzo! Ovaj slaninar je mnogo glup da bi... Ej! Šta? Ko ti moje jaje? Pomoć, Azraele! Ne daj bu, Azraele! Jaje! Jaje nestalo! Majo, šta ćemo? Jaja ne rastu na drvetu. Veliki Štrumf kaže da nema štrumfovdanske torte bez jaja. Mora da ima ovdje negde. Veliki Štrumf kaže da... Šta je ovo? Pa sigurno je neko jaje. Bre, jeste neko jaje. S takvim jajetom može da se uvuti kakva hoćeš torta. Ja mrzim torte i jaja. Gde je moje jaje? Njupađija hoće jaje. To je njupađija. Jao, ale veliki strašan. Ovamo, na ovu stranu. Njupađija gladan hoće jaje. Sačuvaj Bože, stiže nam njupađija. Njupađija gladan hoće jaje. Ode, sad mi da... Gargamel! Gargamel? To jaje mora da je ovdje negdje, Azraele. Njupađija traži jaje! Hoće moje jaje! Daj da se vadimo odande, Azraele! Odoše li? Odoše. Daj da odstrupnemo to jaje u selo. Bojim se onog nezgodnog Gargamela, pa i njupađija može se vrati. Bolje da kucnem u drvo, što nismo već u selu. Hej, otkud mi ovde? A otkud ti ovde? Da, u stvari, otkud mi ovde? Već se vratili. Te Štrumfu nebeski, pa gdje nađete to jaje?
Trljalo se niz brdo. Tišina! Kad ja govorim, dodajte mi varjaču. Evo je veliki štrumfe. To je neko tvrdo jaje. Kako je to jaje? Pusti mene da ga razbijem. Ako ga ne razbijem, evo, nek se pretvorim u kobasicu. Opa mać, vidi kakav sam postao, neću! Rekao je nešto. Onda je kucno jaje i onda je... Pa da bome, to jaje je čarobno. Jaje je čarobno. Da ga ja isprobam, ja. Prvo ja. Mrzim čarobna jaja. Ja, pusti mene, ja, prvi. Ja želim da budem bogat. A ja bi voljela budem roda s plavim cvetićima. A ja bi volio puno bura štrumferika. A ja da duvam u hornu kao niko na svetu. Hoću da budem veliki štrumf. I ja hoću da budem veliki štrumf. Ne, nego ja da budem veliki štrumf. Pa štrumfu nebeski, moram da prekinem s ovim glupostima. To nije fair, ja sam bio veliki štrumf pre tebe. Nije, nego ja. Meni najviše liči, ja treba da budem. Šta to znači? Ako si ti ja, onda ja treba da budem majmunski ujka. Sad je moj red, Luftika. Nije, ti si štrumf sa likom strašila. Ne, onako lepo lice, sve si mi pokvario. A ti si štrumf sa velikim ušima i dugim repom i samo brastao. Lepo životinjsko carstvo. Ovo jaje mi pretvara štrumfove u čudovišta, a niko neće da me sluša. Moram to da prekinem dok nismo svi postali majmuni. Ovo čarobno jaje ispunjava svaku želju. Tako je, čuvat ćemo ga samo za nas. Gdje li se otpotrlja to jaje? Zdravo veliki štrumfe, a i ti veliki štrumfe. Šta ti tu radiš, Trapo? Ti si najštrumfastiji klipan na ovom svetu. Šta mi se to desilo? Spasavaj se ko može. Šta se to dešava, štrumfeta? Kako si se to smanjila? Veliki štrumfe, veliki štrumfe. Dakle, ovako, sada nađemo u čarobno jaje, tu je negdje. Ja, veliki štrumfe. Pa ti nisi veliki štrumf. Šta ti ovdje radiš? Veliki štrumf ne bi volio da te vidi ovdje. Beži sad, iš, napolje, napolje. Ljupađino jaje! Ljupađija mnogo srećan, štrumfovi vratili jaje! Silazi odatle, glupavi majmune. Veliki štrumf će se vratiti svakoga časa. A sad još malo esenciju štrumfurike. Čekaj samo dok vidi veliki štrumf. Veliki štrumfe, a ja sam mislila da... Brzo, štrumfeta, moramo da nađemo ono čarobno jaje dok nam ne prištrumfuje još veću štetu. Jaje mora da bude ovdje negdje, Astrele. Nije važno. O, zdravo veliki štrumfe. Šta kažeš, lepo vreme veliki štrumfe? Tu je veliki štrumfe. Stani, gdje je ono čarobno jaje? Tu je veliki štrumfe. Gde? Dođi sa nama. Astrele, evo ga ono čarobno jaje, najzad. Sad mogu da zapršim čorbu onim gadnim štrumfovima jednom za uvek. Šta ćemo kao prvo, Astrele? Hoćemo li štrumfove na poslužavniku, a? Daj nam 2 štrumfa na poslužavniku. Šta je to?
Naručio sam štrumpavane, te kosture, čabrnjake. Ko je čabrnjak? Ko je čabrnjak? Čarobno jaje, donesi mi jedno nakljukano, ne, daj mi najvećeg i najbolje nakljukanog štrumpa. Hej, hoće li neki štrup da mi kaže šta se dešava? Spasavaj se ko može! Hej, zdravo veliki štrupe, ja samo želim da... Nikakvu želju, Trapo. Neka nam čarobno jaje samo ispuni želju da sve bude kao što je bilo. A sada, posle svega što sam danas video, samo još jedna želja. O, narode, još jedna želja. Pošto ste svi bili tako sebični i glupi i nestrumfoljubivi, s vašim željama želim da ovo čarobno jaje nestane i da se više nikada ne pojavi. E pa dobro, svršeno i s ovim. S tortom ili bez torte, ovaj Strumfov dan će nam ostati u sećanju. Hej, narode! Vidite šta sam našao? Štrumpno izgleda, a? O ne! Ura, možemo opet da kažemo nove želje. Još jedno čarobno jaje! Ja sam prvi, ja želim. Nadaš te mi igru šta kažeš?